Od 32 zahteva prošle godine u Novom Sadu, 10 je rešeno pozitivno, 14 je u proceduri, a 8 je odbijeno. Majke koje su odbijene zbog prevremenih ugovora o kupoprodaji ponovo su potpisale zahteve i oni su prosleđeni nadležnom ministarstvu. Od početka godine podneto je još 10 novih zahteva i interesovanje je sve veće. Razmišljamo da kupimo stan i da, mislim, svakako je bolje ovako, da se malo i rizikuje nego da se živi kao podstanar, iskreno. Kako bi olakšali zainteresovanima, Novosadska uprava za dodatak na decu pripremila je paket zahteva po novoj uredbi koji sadrži sve potrebne uslove za ostvarivanje prava, kao i blanko izjave koje bi trebalo da se overe kod javnog beležnika. Uz to, pravnici u upravi na usluzi su majkama za sve nedoumice u vezi sa procedurom za dobijanje subvencije. Posebno napominju da je jako važno da u predugovoru, odnosno ugovoru o kupoprodaji, bude jasno navedena struktura u odnosu na kupoprodajnu cenu. Ako je gotovinska kupovina, 80% su lični izdaci, a 20% je državna subvencija. Oni to moraju da navedu i nominalno i u procentu da bi komisija mogla da opredeli sredstva iz budžeta Republike Srbije. Kada je u pitanju kredit, onda je struktura drugačija. 20% je učešće, 20% daje država, a 60% je kredit. Znači, to su neke suštinske stvari koje mi njima objašnjamo kada oni ulaze u obligacioni odnos sa bankama i sa investitorima, odnosno prodavcima. Sve ostalo što je potrebno vrlo lako se može dobiti uz pomoć uprave pristupom elektronskoj bazi podataka za ne više od 7 dana, ističe Petković. Kako tvrdi, maksimalno se izašlo u susret majkama i poručuje im da se bez straha uhvate u koštac za pribavljanje potrebne dokumentacije. Na rešenje zahteva neće čekati duže od 30 dana.